Udruženje preduzetnika Smederevske Palanke u svojim prostorijama u prisustvu sveštenstva obeležilo krsnu slavu Svetog Tomu sečenjem slavskog kolača. Za članove je nakon toga organizovan svečani ručak. Čestitam vam vaš današnji veliki praznik, vašu slavu Svetog apostola Tomu, sa željama da vaš duh preduzetnički napreduje, da vaše udruženje sve više cveta, pa da sve to tako i bude uz pomoć Božiju, srećno, dugovečno i blagosloveno na mnoge godine, što bi rekli na mnoge jaljeta i srećne slave. Hvala. Hvala. Kao što vidite, evo treća godina uzastopno slavimo je ponovo. Prvu slavu smo slavili u udruženju ovde, ali vremenom je došlo do dosta, učlanilo se dosta novih članova, onda dobili smo dosta mladih ljudi, imamo dosta gostiju, tako da smo to prebacili u, kako se to zove, Marija, restoran tamo će biti. Ovde smo sekli kolač. U gosti nam dolaze preduzetnici iz Velike Plane, Smedereva, Požarevca, Kovina, Paraćina. Tu je i predsjednik Samostalnog sindikata Srbije. Prisutni su bili i predstavnici Samostalnog sindikata zanatstva, usluga i preduzetništva Srbije, koji su palanačkim preduzetnicima čestitali krsnu slavu i poželjeli da u narednom periodu unaprede saradnju. Želim da ovim ljudima danas, svi koji su i ovde i koji su u udruženju i svim zanatlima i koji nisu, čestitam današnji dan slavu Presvetog apostola Tome. Mislim da im je potreban dan za okupljanje, oni su izabrali, to je sigurno njihova stara slava, ali je mnogo potrebnije da se dođe ovako, da se nešto proslavi, da se vidi da smo svi na okupu, da smo živi, zdravi i srećni. Mnogo udruženju nedostaje sredstava, svako, ne samo ovde, ja pratim rad udruženja na teritoriji cele Srbije, ali znate kako, kad dođete uz nešto malo, napravite mnogo, kad odete srećni, zadovoljni i vidite da to ljudi se raduju tome. Samo udruženje je nama bitno da se omasovi, a mi kao sindikat koji bi zapravo trebali da budemo sa njihovim zaposlenima, protiv njih, mi to ne radimo. Mi radimo i sa preduzetnicima i sa zaposlenima. A da bi svaki član udruženja ili svako udruženje sve radi preko nas, konkretno mene, dopisi Privrednoj komori Srbije, raznim ministarstvima. Evo, ja sam sada pre neki dan bio na sastanku posle Kladova, gde smo mi kao sindikat pokrenuli dualno obrazovanje da uključimo naše preduzetnike koji imaju mogućnosti. Udruženje tokom cele godine učestvuje u svim relevantnim događajima u oblasti zanatstva, preduzetništva i usluga, a za svoje članove organizuje brojna druženja. Broj članova se konstantno uvećava, što je znak da se dobro radi, tvrde iz udruženja.